Tako je, tako je. Lepi moji, mogli ste da vidite još jedan prilog naše koleginice Anđele Ašanin koja je bila na, da kažemo, sajmu tehnologije PRDC, našeg direktora i velikog šefa Željka. Mogli ste da vidite kako izgledaju dronovi, šta se moglo pričati, koliko je bilo posetilaca i što je jako zanimljivo da je bilo dosta mladih i da kažemo dosta mladih i dosta talentovane dece koje mogu da vidi i da nauči nešto novo. I naravno, meni je žao što nisam mogao da odem da vidim to, ja nisam bio u državi, nisam bio tu. Posao zove, kolegijalnost je tu uvijek bila, tako da kad je kolegijalnost u pitanju, sigurno sam da je Savin dosta gledao i pitao Filipa šta se treba da radi i kako da napravi te palačinke. Ja smutio. Ali Jasmina kaže, nisu to palačinke, već škoverci. Šta su škoverci, ja ne znam. Splačinke. Da. Splačinke, volum 2, pravimo danas slane. Da vidimo da li će biti pojena... Boro, iskulirate za slatke, brate. Ne, pa ja upremim koji hoće Savin to... Danas je njegov dan, što se kuhinje tiče. Sjećate, prošle ponedjeljka kad sam ja spremao one šampinjone i ono sve što je bilo. Isprobavali smo nešto, pa... A Savin imao i nije, pa evo nek Savin sprema. Kakve šampinjone, bre? Pa šampinjone, bre, sjećaš se. One spremao je sa slaninom, rolovano. Si zabravio, bre, kad si probao rolovano slanina šampinjoni? A, bre. Sa čederom. Bravo. Da, kako ide, ljak se. Dokle smo stigli? Evo, prva je započeta i bit će se bolje i bolje. Za sada danas spremamo više. Prošli put sam spremio koliko? 15-ak? 13, tako. Danas Boki će biti 13. Sigurno, danas će sigurno biti barem 15-20, nadam se. Ima vremena. Savin dok sprema, Mica kaže. Dobro jutro, Filipe. Dobro jutro, Savin. Dobro jutro, Boro. Ne znam zašto se digle prašine oko pesme, ništa im ne odgovora što Ana uradi. Kako jedan kaže, onda i ostali, a ne misle tako haos. Anđela samo kaska, samo nešto kaki i nešto traži. Hoće raditi s Kostrom, malo je što su izolaciji sami, pa još i ostalo. Užasno, devojke i bruka, nisu zaslužili ni izolaciju, a ne ostalo. Svi bi sada na ostalo, dosta su imali privilegije, neka budu u Beloj kući kao i svi ostali. Dobro je, gospođo, vaše mišljenje, bravo. Brate, Boro, izvinim što te prekidam, ali sjećaš se u Kecu, brate, ljudi koji su nosili i reality i pričar koji dan danas, razumeš, ima najviše komentara na portalima, ti ljudi su svi spavali u spavaću sobi. Svi smo spavali. Nema to kao kakav bre rehab i to je samo Miki mogao. Ponekad i to je to. Dobro, mislim, možemo reći da budemo u drugoj sezoni, u toj prvoj sezoni nije bilo ni ostrvo. Možda bi tražili. Ma znam, ali su, kažete, uopšte nije bilo to kao svi, brate, u spavaću, pa kud puklo, nema ono kao ja sad ovo ono. Razumeš? Kud Morava, kaže iz Melbourna, nas pozdravlja. Pozdrav, brate. Jova kaže, gde si, Boro, care, neviđen te ujutru da voziš šinama? Pozdrav ekipi najbolji. Kad sam ja, brate, vozio šinama, pa normalno da idem drugim putem, sad idem preko Ade, Ciganlije, Ada Mall, tuda prolazim, promenio sam rutu, jer meni je dosadno nekad da idem jednom te istom rutom, pa menjam, ali idem levo, desno, tamo, vamo. Ljubite, brate, jedna poruka, gospođa, nešto, ne znam zbog čega vređate, i Filipa, i... Pročitaj, bre, slobodno. Pa, sad sam tu poruku negde, isključio sam je negde. Pročitaj, brate, šta? I nije lepo da, evo, kaže, kao... Mislim, nije lepo kao u fazonu, Boro, super si, Savin je super, a Filip je nekulturan kao. Zašto je Filip nekulturan? Zašto sam digao noge na sto? A, ne znam. Pa moguće. Evo, kažem, Boki, najbolji ste, vi ste jedini, jedino vas gledam, vi ste post-reality i dalje zaslužujete pažnju, jer ste nas lepo zabavili u Zadruzi 6, ništa zanimljivo, spavanje sad i kartanje. Lep dan vam želim, hvala, gospođo. Kao Boro, molim te, ostani kao što si do sad, kaže Andreja Marić. Savino oličenje kulture, Filip, tehnički kompleks. I nekulturan je do boli. Pitanje za Filipa, zašto imaš potrebu da spuštaš svoje kolege, pritom si zaista odvratan? Koje kolege on spuštaju? Pa zato što mi Savin nije kolega, nego prijatelj zadnjih 15 godina. Tako da, gospođo, molim vas, nemojte vi da ulazite u naše međuljudske odnose. Samo upišite, samo upišite. Da, tako da, slobodno... Pišite, pišite. Komentarišite. I ja ću od plate da mu uzmem, sve ćem da uzmem. Slobodno komentarišite Zadrugu i učesnike.
Nemojte da ulazite u naše interne šale, molit ću vas lepo. Niste mi rod, niti porod, niste mi pomoz Bog, niti roditelji, tako da, slobodno. Da, poruke stižu sa svih strana, cijela Evropa, svet nas pozdravlja, još jednom da pozdravimo mog Čaleta, mog strica jednog i drugog i naravno pozdravimo Bakaracu, Milu, gospođu, Milu. Tako je, da. Džakićevu majku koja je to, on je skoro bio ovde, videli smo da ima i trening sa Sanjom, da je to bilo sve kako treba. Svaka mu čast da pozdravimo, uz to naravno Majka Maru iz Šapca, Mikišinu Kevu i sve prijatelje i naravno ljude koji vole da nas gledaju, naše porodice, jer oni, ne mogu, oni su stvarno zavolili ovaj program i ja jedno čekam da dođem ujutru da je pozdravim, tako ljude koji nas vole, koji nas prate širom sveta, nije Jelena Pešić to pogrešila. Svete, veliki pozdrav, a da vidimo Savin dok je stigao. Kako ti to pakuješ to u tu sarmu, šta je to? Sad hoću da, nažalost, pošto sam tražio da mi se donese kašika, kolega nije čuo. Gdje ima ti ova nova kašika odavde, pa gdje? Evo ti iz kurira kašika. Kurira bre, kašika. Sad je bila tu. Pa uzela je bre, joj, koleginica. Brate, jel moguće uredite da nam uzimate escaj studijski? Da. Pa pokušat ću ovako, prvu ovu. Brate, bila kašika upakovana ovdje. Da je prepolovim, pa da ona bude kao malo reš, mada ću... Ja ne, evo je. Pogled, Savin je upakovana. Na? Gledaj ovo. Ma nemoj mi tu bre, šta ti je daj učinu. Pogledaj, šta čistu bre, pogledaj ovo. Eto, ajde vi sve po tanjiri da probaš odmah ovu prvu. Ma meni tu prvu, a? Nisi mi stavio ni čili, nisi mi stavio ni peršu. Sad ćemo. Pa kakav peršom bre, dečko? Idi u peršu. Dečko. Čekaj, ajde. Volim peršom jest. Čekaj, stavljam ti. Nemoj, ne kečap! Au, koliko je naporan. Da, prva je bila, prva za kolegu, da vidimo koliko tanjiri, ko rode je... Svaka ti čast, čika Savine. Moram na ovom Fred Kremenko tanjiru uzim. E, moj ljak se... Što, dao sam ti tanjir, nisam? Ne, brate. Dosta poruka stiže dok Filip pomaže kolegi Savinu. Jedna poruka kaže, Savine, kaži nam koliko si dugo u vezi sa Sanjom. Nataša. Pa sad će u julu godinu i nešto dana. Da. Evo Nataša postavlja pitanje, kaže prijetan doručak, pozdrav se jednu ekipu. Pitanje za Fićo. E, brate. Ako je planeta ravna, sa kog pola nam dolazi Deda Mraz? Deda Mraz ne postoji, ljubite, brate. Eto, Nataša, čuli ste, gospođo, Deda Mraz ne postoji. Evo pitanje, evo možda pitanja slobodno za njih geografije postavljate, evo ja ću postaviti pitanje. Može, nek pitaju, ajde. Ajde, možete slobodno pitanja, mi smo tu da odgovaramo za sve važi, koje god hoćete pitanje, glavne gradove, zanimljive geografije i to. Evo, Savine, planina na slovo S, a da je u Srbiji. Planina na slovo S, stara. Molim? Stara planina. Sar planina. Stara ili sar planina? Stara planina, brat. Da. Kaže Slobodan, zašto, Boro, što ne napravite emisiju o srpskim sovkama ili kletvama, da se smijemo malo, na primjer, ono, majku ti na kutlaču ili da Bog da ti Savin pravi od lakave palačinke. Šta? Kako? Da Bog da ti Savin pravi od lakave palačinke, a misliš kletve kao sprdnja neke, to, a? Pa... Šta kaže Boro? Kaže Filipe, Nataša kaže ne postoji, a Zubić vila ništa, a kakva Zubić vila bre? Kako je vili pričate, gospođo? O Zubić, Tubić. Pa da. Zubići. Inače Šopić pijaca, blizu Barajeva, možete da odete u Šopić pijacu. Ovo je polovna roba, naravno. Eto, iz inostranstva i nova roba, inače, eto, moram da pozdravim strica koja je zaradio 170 eura. Roba stiže iz inostranstva, Francuska, Nemačka, Austrija, Čale 17.000. Dobro su prošli, mogu ti reći, ove nedelje na pijaci, tako da lepa plata možda se suzbije. Idemo, kaže ovako, pitanje, kaže za Savina. Savine, možda da kažeš ko je glavni grad Perua? Ma je Perua? Lima. Opa, Savine, i to znaš, bravo za režiju. Jeste? Jeste. Adriana Lima.
Hvala puno, Mali Duška, Peru. Duška, evo, brate, Helena ne, pita ne, Filipa. Ček, Helena Kolumbija pita... je Bogota, ali tako? Da. Molim, Kolumbija je Bogota, tako. Bogota. Evo, Helena pita Neću Filipa. Neću ja Pavlaku sledeću, brate. Filipe, koji je glavni grad Meksika? A, daj da nas prdate. Mexico City. Da, nema da nas prdate. Budeš mi bacio rimu, ljak se. Nema da nas prdate. Ja, znaš kad idu, sretno se Puž sa kućicom i Puž Golač, tu negde ispod Amerike. I sretno se, i ovaj ga sa kućicom pipne. Kaže, Meksi, ko si ti? Evo, kaže Fora, kaže, razbio bih šopičku kao šopsku. Pozdrav, salatu. Dobro. Almedina kaže, koliko provincija ima Holandija? Koliko provincija ima Holandija? Ako neko zna svaka čast, kako mislite provincija? Savinje, nije slavno nešto, brate. Testo nije slavno uopšte. Pa ne mora slavno... Ne može da bude slavno testo, palačinke spremno, neću pogledati. Pa mora testo malo da ima ukus, brate moj. Ima ukus testo, ne može, nema ukus. Ja ti kažem, probao sam. Koliko provincija? Probaj. Da pomirišeš da li je slano. Kako lepo miriše, brate. Otkini malo, samo probaj. E, sad, to sami direktno pravi i tako nam deli. Po jednu, šta? Pa, pa ti, Borislav, ti reče da nećeš. Po jednu manju. Pa ne, jedna da se zaviveri. Pa može, Borislav, sad ću ti napravim. Evo, može, ali Medina kaže, pitanje ako neko zna sa koliko provincija ima Holandija. Evo, ja ću kažem, 16 provincija. 16, Savine? Ne znam. Pa kaže neki broj, ja sam lupio. Šta miš da lupim? Pa da. 12. Ti? 5, nemam pojma. 5, ajde, odgovorite nam, Almedina. Da vidimo ko ima više sreće. Savin je bolji kuvar nego kurvar, Dušica kaže. Tačno. Nikad plaći nisam bio za ovo drugo, a ni za prvo. Ne sprdam, evo poruke, evo Dušica Karakljajić kaže. A vidiš da je ljudima zanimljivo to, Savin. Pa naravno da je zanimljivo, Bože me sačuvaj. Da, baci na bolju foru od Savine Filipa ikada. Ranka, Boki, ne sikirajte se. Šta ko kaže, vas trojica ste osvježenje, ljubim vas i ja sam za sprdanje. E, Ranka, ajde neku sprdačinu i s tobom možemo, eto. Ti si znam dobro, uvek si se javljala, pričali smo s tobom nekoliko puta. Evo, moram sad nešto ti kažem. Ti kad nekog negotiviš ovako kad ti je antipatičan, tebi nije smešno šta god onda kaže. Tako da ja mogu da kapiram te ljude koje vratno mene negotivi, onda im smeta šta god ja kažem. A što, pa naravno. I pogotovo sad, znaš, uvote se to za Savina, nemoj da ga ovo... Pa ljudi osporavaju uspeh Cristiana Ronaldo koji ga negotije, mrze ga najviše na svetu, a čovjek je, brate, u tri najbolja futbolera ikada na svetu. Messi, Ronaldo, Pele, Maradona. Četvorka, eto, novog i 20. i 21. veka. Imamo dvojicu, eto, Pele, Maradona, 20. vek. Možeš tako da kažem. 21. Messi, Ronaldo. Nova era, tako, brate? Pa jeste, jeste, tačno. Tačno tako. I usput pojedini koji su imali onako odlične sezone i da kažemo tu da se malo provlači i mislim, provlači se normalno Zuba, Ronaldo. Nemo, on je najbolji u istoriji, ali fenomeno. Bar moje mišljenje. Ali dobro, ovo pričamo po brojka, ali brojke su drugo, brate. Ja pričam po brojkama, statistik, mislim... Pa vidi, Zuba osvojio 3 svjetska prvenstva. To jeste. Je Ligu šampiona osvojio? Ne, lažem, ne. Dva. Dva je osvojio. 98. 2002. 98. je Francuska dobila finalu. 2002. pa jedno. Tako, 2002. 94. Moguće, bravo. Savine, digresija, samo jedna. Ako možeš, meni sledeću, bez ikakvog namaza. Meni s namazom, ja ću od ozgo samo da stavim ovu Meksikanu i to je to. Bravo, Savine, pogodio si 12. Ozbiljno, moguće. Kaže. Znači, za godinu dana veže sa Sanjom možeš doći u Holandiju, kaže E, idemo malo Amsterdam, malo... Savine, molim te, kad meni sad praviš, sad stavi, stavljaš šta je sir? Stavljam. Kačkavanje. Hoće ja da pravim, malo. Daj, hoću da pravim ja. Sad ga staviš na to da se istopi. Ajde, evo, Pavlak, evo, sad ćeš novu vrelu, što je, sad stavit ću tu. Savine, meni s Pavlakom, kečapom i sirom, ti molim te i šunkom to. Dajte Tanji da si natru. Bravo, Savine. Kaže, molim vas, Savin kad liže picu, cura mu umire od smeha, golica je. Šta čitaš, Borovo? Slobodan, kaže, Bože, slobo, sram vas bio. 5 gradova na slovo P u Srbiji. Daj, sam mi reći šta ideš od ovoga. Pavlaka, onda taj, kako se zove? Si svojim sipo? To si mi ti dono kaše, komada bolje da nisi, kako je pogledaš. Filipe, Pavlaka, onda taj sir, kačkavalj. Dobro. I sad, šta, pršuta i kečup. 5 gradova na P, idemo. Požarevac, Pirot. Peć. Petrovac. Petrovac na Mlavi. Petrova Radin, šalim se. Pa ako ćemo... Priština. Prijepolje i Prokuplje. Prijepolje i Prokuplje. Pa eto, možda, evo. I više. Požarac, Prijepolje, Priština, Peć.
Šta hoćeš? Ima na pvp. Ima dosta. Ajde, dalje. Evo, kaže, pet gradova na slovo B u Srbiji. B? Beograd, Beočin, Boleč. Boleč, evo, foto. Ajde, na glas. Ajde, evo, Beograd. Beočin. Bečmen. Kakav Bečmen? Bečmen. I grad. Begeč. Čekaj, bre. Bečej. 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 Beograd. Bor. Bijelo polje. Bor. Bor. A Bijelo polje? Ba, ajde, da, Bijelo polje. Bijelo polje Srbija ili? Pa ne znam, je Bija. Bijelo polje Srbija. Je se dole, bre. Pa blizu granice. Šta još imamo? Koliko smo nam nabrali? Beograd, Bor. Batočin. Bor, bravo. Bečej. Bor, Bečej, Beograd, Bijelo polje i... Batočina. Znaš kako? Beoč, nije Batočina, nije. Bujanovac. Pripada Kragujevac. I Bujanovac. Idemo Bujanovac. Pita sin majku, mama, što ti tako velik stomak? Mama kaže, pa sine, truda sam, imam bebu u stomaku. A kaže sin, voliš li ti nju? Mama kaže, volim sine. Sin kaže, pa što si je onda pojela? Pozdrav. To je Zoki poslao 100%. Ovo je Mira Jerković. E, Miro, dobra ti je fora. Ranka kaže. Boro, ne mogu sad ništa pametno. Došla sam od penzionera, noća su jedan. Crkla sam igrajući. Držite se, samo se zezete, život je jedan. Ranka, vi kao penzioneri, koje pesme naručujete? Penzionerske, koja? Život ide dalje. Može neka pesma? Život brzo prolazi. Kaže, Boro, Bijelo polje je prvi grad u Crnoj Gori, a Prijepolje u Srbiji. Bravo! A Prijepolje, moj rodni grad u poslednji u Srbiji, jest. Bijelo, izvinjavam se za Crnu Goru, za Prijepolje. Bijelo polje, stane mi mozak, vidite. Na slovo V, pet gradova, Filipe, kaže. Na koje slovo? V. V? Varoš Nova. Vršac. Vrbas. Vrbas, jeste. Vršac, Vrbas. Valjevo. Valjevo, Vojme Oca i... A ti jedeš rukama? Dobar. Šta ti perem ovo je? Ajde, Velika Plana. Prnjačka Banja. Velika Plana. Velika Plana. A to su sve kao naš veliki grad. Velika Plana. Veze grad je, pa nemaš samo velike gradove. I Vlasotinci. Bravo. Ajde dalje. Bravo. Ajde, neko nek najavi od vas. Red radio. Filipe, možeš li? Ej, imamo sve ono samo na red radio. Zapravo, koliko sam... Ovaj kečap je crven. Ovaj kečap je crven. Ovaj čili je crven. Savin kad vidi Sanju je crven. A na engleskom se crven kaže red. 93,7 MHz FM stereo. Budite u redu i slušajte red radio. Idemo na jednu numeru koja je miks starog i domaćeg. Dobro jutro, dobro jutro. Red radio i naravno red televizija i ne gledam ti ja to jutarnji program. Kultna emisija koja traje već drugu sezonu sa vama. Preko 300 emisija i 300 epizoda smo odradili sa vama da ne računamo koliko. Siguran sam da i vi uživate sa nama i nadam se ako Bog da da ćete se družiti sa nama i u nekom narednom periodu u ovako divnom sastavu s tri musketara, Stefanom Savinom, Filipom Đukićem, Borom Sontanom. Pogledajte njih dvojicu kakvi su, kode ih je jedna majka rodila, dva prijatelja, dva druga iz detinjstva. Tako da, dragi gledoci, njihove šale, njihove prozivke su jako zanimljive i dobre, zato što su to prijatelji, pre svega i druga. Evo, sad me kao Filip časti još jednu platu, jesi ti bre, normalan bre, alo bre. Pa ti ćeš bre da ti napraviš od mene bre 372 kg, čovječe. Za svaki dan u godini pa još po nešto. Neko je jutro od danas kreće. Od danas kreće. Molim vas vas dvojica, nastavite da stali. Eto malo ovdje, snimi kamera, vidite kako ste mi lepi, divni. Čuli ste, gledovni poštovaci, pesma se zove Word Up. Kamilo, Kamelo, znam ovu pesmu iz 80-ih, ovo je malo... Novija, prerađena verzija, kao što ste navikli na red radiju, znači vrhunski stari strani, a i domaći hitovi, urađeni malo u novijem fazonu,
kako bi se... Naš kolega Manda to se lepo radi sam, ali kvalitetno naravno i obožavamo da eto, potpunimo i ulepšamo našu emisiju sa malo dobre kvalitetne muzike. Kao što je Fića spomenuo, to je neki retro stil, ali miks zapravo starog i novog, ali kvalitetno. Je li tako? Da, pesma ostaje ista, ali zvuk se malo promeni i to se nekako uklopa u ovo vreme koje je vama i nama poznato u komu živimo. Izvinjam se što zvraćam, ali moram da pojedem pančiku dok je topla, jer posle nije ni za šta. Posle je splačinka. Splačinka, reci mi, nisu loši. E, nema mi te fore. Dobre su, brate. Nema mi prodavati te fore. E, mogu ti kažem da si stvarno napravio sami? To je ono, na šta je to? Kad klinac trenera, nema pojma, a Čale ga gura, znaš. I onda pita trenera, kako ima Mariju? Dobar je dečko. Dobar je dečko, brate. Dobar je dečko. Znaš kada kaže za golmana, kakav je golman? Kaže, ima, znaš kakav degan ima. Znaš koliko ispuca daleko. Dobar je dečko, dobar. Vole ga, druže se. Vole, druže se s njima. E, to je to. U fazonu, vodi ga na streljaštvo. Nek ide, išlo, bolje biti išlo plivanje veliko. Bez lopte, samo i to je to. E, to su rekli i Peđi Stojakoviću, pa najbolji šuter u istoriji NBA. A možda su mu rekli kada je bio ono, klinac, koji Jokić kada je bio ono debel. Pa kao će neko na basket i ono sin. Možda veriš ti u to, a bit će najbolji svih vremena, hvala Bogu, daj Bože. Ali... Vidio kako mi to rolamo. Pogledajte, on radi gledavaci, lagana priča. Ja viš, lik odmah, šta radi. Ali ima to, postojali su likovi i deca, mislim, kad sam ja trenirao, kad smo bili klinci, ono kad smo baš bili klinci, ništa. I onda, posle par godina, ono, stvarno, brate, da li taj talenat malo zakasni ili mu treba vremena da se... Pa znaš kako, ne može telo nekad da isprati glavu. Pa moguće. I onda dok... A neko ko nema glavu... Sazri fizički. Da. Znaš, a šta ste joj kažeš? Šta ste joj kažeš? Kad neko sazri fizički, onda dođe do izražaja i ono što je u glavi. Pa da, ali nekad se desi da nema ništa od glave, pa kao kokoške samo trče po trenu. To imam priliku da vidimo svaki vikend. Što se kaže muva bez glave? Valjda, kokoška je bez glave. Kokoška trči ako otkikariš glavu. Jeste, jeste. Šta mu? Znaš da je Petar Martinović, naš naučnik, on je prvi u istoriji zamenio kokoškama glave, one su ostale žive. Znaš, kokoška reaguje pa po nekom trenutku kraja, ali on je zamenio kokoškama glave. Kao šta, ušivim glave? Zamenio im glave. A je. Zamenio im i glave i ostale su, i neke njegove nalaze dan danas kao nisu našli. Ma vaši. Ma vaši. Ma vaši. Šta, kao čovjek odrubiš glavu i zameniš u glavu? Pa nismo mi, kokoška nastavi da funkcioniše posle toga, razumeš, ali on je radio ta istraživanja. Dobro, ali kokoška ima pilić i mozak. Teško je tu nešto pokvariti. Pa, reći realno. Ali ne mogu da verujem kako si. Ali što je muva bez glave? Da, što je muva bez glave? Kaže, ideš ko muva bez glave. Pa zato što muvi kada otfikariš glavu, ona leti i dalje. Ma kad si, ko može da otfikari, treba hirurg neki s nekim skalpelom da bukvalno u milimetar otfikari glavu. Kad si muvi otfikario glavu, majke? Ali evo sad ćemo pitamo naše drage gledalce, da li su spremni da nam odgovore na neko pitanje, a to je pitanje i Ranka nas, evo, javlja, kaže, Boro, kaže, bila sam na tom čuvenom penzionerskom događaju, i pesma Ne može nam niko ništa, kaže pozdrav za cara iz Beške, predsjednika i njegove penzionerke. Recite mi, gospođo, taj car ga zovu zato što ima najviše penzionerke oko sebe, jer ga one gotive i vole zato što je on, ima najveću penziju među vama. I najviše da kažem, Filip, šta radi? Malo kamera, molim vas, snimite ovu pokretnu reklamu Filipa Đukića, možda vidite i ako ovo vam je nešto što kući ne radite da radite. Kaže, gospođa, gospodin, kaže, glavni grad Malija. E, Malija, ne mogu se setiti koji je glavni grad Malija. Malija. Malija, Afrike, malo, gradovi iz Afrike, slabo mi nešto. Ne znam, ja ne znam, znam samo dole ovaj Johannesburg i to je to. Ja znam da tamo plavuše ne žele da žive. Da. Kaže da muva leti tamo vamo bez cilja i pravca. Za minut preleti Boga oca uzalud. Kako vi znate da li muva leti bez cilja je... Ja, koliko znam, uvek ide na... Gde? Na ove... Gde ide? Na izlete.
A, dobro, brate, ti sad... Ide na izlet svaki vikend. Na izmet. To što ljudi misle, insekti kako znaju šta rade? De ne znaju, brate, cepaju, piju krv. Ja znaš da stršljene si pročitao? Stršljen spašen. Stršljen spašen, da stršljen, kad vidi žrtvu, mislim njegu, tako, u glavi, da on baci određeni... Da, da. Si ću pročitao? Da, da, da. Baci? I da pa onda... ispuste taj neki... Hormon, neki nešto i onda... I onda te druge... Drugi insekti te napadaju, odnosno budeš... Ne, ja sam pročitao da mogu da te prepoznaju opet i da te napadnu ako ništa ne radiš. Eto, da, i to, i to. Jer bace ti kao nekog rovca vamo namo i kao da te obeležio. Da. Ja kaže, glavni grad Mali je Bamako, lako je tebi, vrte, kad uzmeš internet i čitaš. Ja prvi put čujem za grad Bamako. Daj ovako neke zemlje, ono... Daj malo srednju Evropu, istočnu Evropu, centralnu Evropu, Aziju... Ne, Evropu znamo sve, a mene interesuje. Nek nam daju te koje, mislim, te druge, pa da i mi sad nešto malo naučimo. Pa evo, Paragvaj, glavni grad Paragvaja. Papagaj. Glavni grad Paragvaja? Da. Ne znam koji je. Juj, šta su ti... Ulan Bator. E, jeste, brate. Kaže, Savine, alo, kakve zamena glave što ovaj Savin priča, normalan dečko. Nema šanse da je to moguće. Alo, Savine, dosta bi bilo tvojih izmišljotina. Možete pročitati na internetu, sva sreća, danas u današnje vreme postoji opcija klik na Google i Petar Martinović. Imate ulicu na Banovom brdu Petar Martinovića, baš zato što je nešto radio u životu, onako vrednije. Svarno, eto, čuli ste, ne bi vas Savin slago. Njegova žena... Je kokoška. Vidi ga lik. Pokojna je bila prijateljica moje pokojne baki i deke. Moje pokojne baki i deke. I dolazila nam je kuću. I šta je rekla? Sa ili bez glave? Kad sam bio mali, sećam se, znaš. Pa smo pričali tome baš. Čekaj, kad je bilo toga? Pa kad sam bio mali. 89. 90. Petar Martinovića ti je ispod ulica. Ma kad je zamenio glave, bre, kokoška? Pa imaš na internetu, možda čitaš. Kad je ta ulica gore ispod Čukaričko, ono što prolazi ispod stadiona, u ona velika ulica. Čekaj, Savine, molim te sad, evo ja razmišljam. Pored Šumarskog? Kako je, kojim je brzinom on to uradio i zamenio glave, kako? Nisam stručan da, ne znam, ne znam, ali znam da jeste. Čekaj, da li ih je uspavao, šta je radio, da li ih je, da li su bili na operacionom stolu, šta? Pa imao je neku, čovjek je bio naučnik. Da, ali da li je, kako je izveo to da ne iskrvari kokoška za to vreme? Te znam, Borislave, šta me pitaš stvari? Pa, mora da je pisao, pa baba njegova, ti je žena njegova, biš nemala tvoje baki. Baba njegova. Bio dete, bre, čoče. Baba njegova. Bio dete. Ne znam tačno. Ranka kaže, Boro, ljubim te, nema car veliku penziju, on je veliki čovek i drug, pozdravi za njegovu Miru. A, nemoj mu se šliktaš, Miro, jaj. Sigurno ga muvaju ribe čim ga zovu car. Šalni se, pozdrav za njegovu gospođu Miru i naravno za sve naše drage gledalice koje nas prate ovoga jutra na 0677-003700, jedan od vaših omiljenih jutarnjih programa. Možete nas pratiti, gledati i pisati nam na 0677-003700. Mi imamo Viber u rukama, a vi ste ti koji ćete nam pisati i nešto zanimljivo nam postavljati na neko pitanje i tako. E, tako volimo. Ovaj Savin je lud, kažu. Sad ću bar da ukucam, Petar. Sad ukucaju da vidim, ajde. Pa ja sam već rekao 2-3 puta. Ne, pa evo mi, ne možda me ne čekaj, Savine, molim. Kako je čovjek? Pazi, ja jesam video. Na selima, ono vreme kad se kokoške, ono, pilići, kad se... Kokoška nastavi da živi, zato što kokoška nastavi da živi, čak i, odnosno, organi, odnosno, sve funkcioniše čak i nakon što je odsečeš glavu. To sam video kad trče i ono, da. Tako je, on radio verovatno eksperiment tato, kažem ti, ne znam ja toliko to dobro, ali... A ti kad kokoški sin glava, ona zatvori oči više, to je kraj. Kako otvorila oči, ono? Vidi, Borov, da sam se bavio tim, verovatno bi znao odgovor, ali pošto nisam... Petar! Martinović. Kaže, hvala ti, Savine, ovaj Savin je lud, hvala ti, Savine, smešan. E, sad ćemo da pređemo, ostavili ste stiljivke ovde, to ću da ostavim za režiju, jednu slanu. Ovo je neki general, bre, šta je ovo? I onda ćemo da spremamo slatke palačinke do samog kraja. Znate da imamo koja nas je pratio prošle nedelje, urednica Ivana je donela domaći džem od Kajsija, koji ćemo da smažemo danas. Hoćemo po još jednu slatku, a? Ja neću ništa. Naravno, slatku, slađanu. E, Borislave, jedna slađana, džem, orasi. Ajde. Ako insistira. Savine nema, Petar Martinović, šta da napišem? Je li on Crnogorac bio? Ne, pre čoveče. Banovo brdo, napišem Petar Martinović, Banovo brdo.
Treba znači da... mi ulica. Pa da. Šta da napišem? Pa ih Wikipedia, mora da izađe na Wikipedia. Nema, brate. Petar Martinović, eksperiment... Naučnik. Naučnik. Evo, dok Filip traži naučnika, mi moramo kažemo da je... Brendon još jednom napustio zadrugu 6, a Sandra Rešić piše na Pinteresu. Pa to je to, brate. Brutalne, a nikad nije bila u studiju, nego sinoć. Ponizila Anđelu, opljela po Slavniću i Ani. I evo koga je nahvalila. Ona je nahvalila Filipa Cara i Aleksandru, da nikada nisu u boljoj vezi bili. A znamo koliko ima... Evo našla je Petar Martinović, biolog. Jel to je na Cetinju što je rođen? A bio je član... Ajde, pošalji nam link na Viberovo, molim. Jel to ovo član... Srpske akademije nauke i umetnosti je bio član. Biolog. Čekam da nije to... Bio je u odboru za biomedicinska istraživanja. Znači, ima smisla ovo što pričam, a? A ne piše ništa za kokoške, Savine! Pozdrav za cijelu ekipu, pratim vas redom. Ako može Filipinjo neki vic da ispriča, hoće, mare. A Maja Veljković kaže, pozdrav za sve iz Zaječara, čestitam veredbu Filipu i na vezi Savinu. Savine, si stvarno vezi? Ja nisam u toku, brate. Pa evo, ja saznam sve, kažem, ja dođem u emisiju svakog jutra da bih saznao nešto novo o sebi. Tako da, evo, ono što Fići... Brate, nema ništa Savine o kokoškama. Nema ništa o kokoškama, ali da je bio biolog i da je gospodin bio u istraživačkom centru naučne fantastike naših zemalja i sveta. Nema ništa. Ako nađete to... A je kucaj baš na YouTube-u ovaj zamena kokoški glava, da li ima? Teško da će izađe na YouTube-u to. Brate, nema na Google-u, nema ništa, ima samo gde je rođen, šta je radio i nema ništa. A šta je radio, brate? On je bio naučnik, kažem ti, istraživao je to, želeo je da nađe način da produži život, naravno, i radio određene silne eksperimente. Šef i naučnik, savjetnik Odeljenja za kulturu tkiva i organa, Institut za nuklearne nauke, Boris Kidrić u Vinči. Borisa Kidrić u Vinči. Odeljenje prirodno-matematičkih nauka, dopisni član, dobro, bla, bla, nije održao besedu, pristupno besta, odbor i međuakademijski odbor za biomedicinske zaživanja i priznanja, oktobarska nagrada, nagrada Avnoj, povelja Srpskog biološkog društva, orden rada sa crnom zastavom, orden zasluga za narod sa zlatnom zvezdom, orden Republike sa zlatim vencem. I to je to što ima za njega. Magi. Nema ništa, brate. Aha, ček! Većina... tih njegovih spisa je sklonjeno... A ovo je neki novi... ukradeno. Nikad se nisu našli. Većina njegovih istraživanja su sklonjena. Jer, je li tako, čeprkao je po nečemu što možda nije svakodnevno. Znaš, i pa znaš kao čuješ da neko nekome pokušava da zameni glave, ali da ostanu živi, to baš on. Ali dobro, eto. Čuli smo i to. Dakle, čuo je kad smo kod palačinaka, ja još malo, još malo je kraj. Ajde, samo ti lagano s palačinci, a mi ćemo da nastavimo, da čitamo poruke. Jednu zanimljivost, bivša drugarka je već sada u penziji. Dragana Stojančić, koja je bila u Zadruzi 3, ako se neko nje seća, upravo stigla vest pre sat vremena na Pinkeresu. Dragana Stojančić učestvovala je u trećoj sezoni Zadruge, gde je imala nekoliko ljubavnih afera, međutim, pažnju medija je više privukla njena prošlost. Dragana je iz Smedereva i pre njen ulazak u reality domaći mediji su došli do saznanja da je ona navodno bila u braku sa starijim muškarcem od kojeg je nasledila penziju nakon što je on preminuo. Dragana je bila u braku sa vremešnim gospodinom koji je imao inostranu penziju. Uprzo umro pa je tako ona nasledila njegovu deviznu penziju. Otkrio je tada izvor za domaće medije, a onda je tada potvrdila da je istina penzionerka, da je novac nikada ne manjka. Sve što mogu da vam kažem je da imam penziju i da sam zaradila dovoljno novca da bi mi pobeda u realitiju nije potrebna. Ja sad ulazim, a vi ćete iskopati kako i na koji način samo sebi samo obezbedila penziju. Rekla ona tada zalo je pred ulazak u Zadrugu 3. Dragana Stojančić, ona je čak u opisu svog profila na Instagramu tada napisala da je u penziji. Eto, mi želimo svu sreću. Kažem, među vremena Dragana promenila svoj fizički izgled, drugačija frizura učinila ju je gotovo neprepoznatljivom. Inače, da je podsjetimo, ona je u Zadruzi imala ljubavnu aferu sa Banetom Čolakom. Zatim je Stefan Kandić Kendi, naš kolega, pokušao da je osvoji i na kraju je pala na šarm Bojana Đukića. Kako se pisalo, Dragana je potom u rodnom Smederevu otvorila butik ženske garderobe i na otvaranju je pozvala bivše cimenice realitija da li se još uvijek bavi time nije poznato,
Ali, eto, čuli smo da imala neke afere s bivšim nekim zadrugarima. Čak su je vidjeli sa našim drugom delegatom, Šebezom. Šebarom, bro. Sada, ali Šebara, sve imamo vezi, bio u zadruzi ili ne, ne znamo. Ali znamo da je Šebez srcolomac i da sa Manuelom, pirotskim šejkom, Harad, Dubajem. Mogli smo da vidimo. Šebezara. Tako pozdrav veliki, za Šebezaru. Veliki pozdrav i za njega. Za tako. Delegata. Lopta je izašla, nije. Evo, ne, da. Zastavice podignute. Zastavice podignute. Zastavica je podignuta, ali poruke stižu. Maja Veljković kaže, pitanje za sve vas tamo. Šta mislite na Anđeline fetiše? Posledno je Filipovo mišljenje zanima. Jeste, Filipe, ti si svakako ludila da žive u Zadruzi i imao si ta te neke svoje, da kažemo. Fiks ideje. Fiks ideje. Kako ti se čine njeni fetiš? Evo sada miriše stomak, podrig. Pa ne znam, brate, gle. Guzu, sve, brate, miriše noge. Brate, s kim god da živiš ili da budeš u braku i to, sigurno da ideš i da prdneš na terasi. Mislim, meni to nije normalno. Ako prema neki treba budeš otvoren i slobodan, to je valja osoba s kojom ćeš... Živeti. S kojom živiš, jer si u braku, jer si u dugoj vezi, ili razumeš? Da. Meni to sve... Malo mi je degutantno to što ga ona briše s tim maramicama. Šta ga briše, ne razumem? Pa ona ga pere, briše s tim maramicama. To mi je malo onako da vidim... Ali mogu da skapiram tu, znaš, nije mi sad to nešto, wow. Pišite ali mi nekako kad gledam da ga, znaš, da, kao da je... A piše mu pazu? Da, brate, i pazduh, i leđe, i noge. Pa pišite na koji to se... To mi je malo onako da vidim, Anđeli, znaš... Vama najdegutantniji, molim vas, dragi gledoci. Posjetite nas jer mi od njenih fetiša i tih njenih ludila, mislim da na pola stvari i nije prikladno za TV da pustimo... Koliko je ona, nije normalna, ali ako vi tako želite da nam kažete, moram da napišite šta je u pitanju. Nije ni za doručak, hoćemo da jedemo na miru. Baš da napišite šta je to degutantno, ko je taj fetiš vas zgrozio ili oduševio od Anđele Đuričić, eto, to nas zanima. Da. A dok vi to napišete i dok proverite šta je to u pitanju, mi idemo na reklame jer naša deca moraju da jedu banane! Dragi moji gledoci, na današnji dan 1762. godine čuvena fontana Trevi u Rimu je zvanično završena i puštena u rad, ali to ćemo kasnije da čitamo i da je pokažemo, da imamo kako ona izgledala. Zašto sam spomenuo Rim? Jer je naša urednica se provela u Rimu kao niko do sada i donela nam je poklone. Filip je dobio dres Dibale, Savin je dobio dres Matića, a Bora Santana je dobio dres Abrahama. Pa jedva čekam da vidim te dresove. To je naša urednica i ona nama kupila. Uzelom original dresove. Kupila tebi Dibalu, Matića i Abrahama, brate. Uzelom original dresove, brate. Tebra, ja znam da mi je Klošaka poslala sliku sa tog njihovog bubljaka. Kupila mi je neku zelenu šulju, onu, tu neku second hand, ovo ono. Ja sam oduševljen, tako da dres. Sad si je odao, zato što nama ništa nije uzela. Da. Sad ti je odmah. E, a nisam vam rekao jednu stvar. Ja sam joj rekao kad je otišla da mi... Zaboravio sam da vam kažem da sam bio i na... Uhvatio sam i pijacu u Hamburgu, polovne robe i pijacu voća i povrća. I? Pa šta mislite, gde su jače cene? Voće i povrće. Pa gde su skuplje, kod nas ili ovdje? Kod nas ili tamo? Pa kod nas. Vidjet ćete to u prilogu koju ćemo vam izmontirati, koji će već biti emitovan ove nedelje. Pa neću da vam kažem, pogledat ćete prilog. I kako izgledaju ulice Hamburga? Hamburg, po čemu je dobio, evo tebe, Savin, pitam. Filipa, evo vi ste onako momci koji... Šta radiš? Sve to... Izvini, Boro, izvini, molim te, Boro, znaš da... Evo, pogledaj ovu kadru. Šta radiš, brate moj? Šta radim? Jedem, bre. Jel znaš koliko džema stavi na palačinku? Pa normalno. Ovo nisam vidio u životu, dragi gledalci. Ovo je nevjerovatno. Ne znam da li može kamera da prikaže. Pa bolje da jedem džem nego ono u tijelo. Ovo nije palačinka sa džemom, nego džem sa palačinkom. Pa da. A u, dečko. Evo, Savine, molim vas, po čemu je Hamburg dobio... Po hamburgeru. Ime Hamburg. Zbog čega si? Hamburg. Da. Oni nešto imaju burg. Hem. Hem. Šunka. Šunka. Tamo je dobilo dosta... Nije, ne znam. Šunaka je bilo. Bilo je dosta šunaka. Šunakeš, mežakeva. Je, znate da je Hamburg drugi grad po veličini u Nemačkoj posle Berlina odmah? A od jednog do drugog grada imaš samo 200 km. Zamisli onda koliko ta dva grada, koliko imaju stanovnika i koliki je taj grad. A su veći od Mađarske? Pa preko 1.800.000 ima. A ujeba. Preko Hamburg. Preko 1.800.000. Znači oko 2 miliona, kažeš, ajde. Pa manje od Berlina. I Berlin ima preko 2... A ne, Berlin.
Beograd ima tu, brate. Jebro, ima više Beograd od Beograda. Ali kažem ti koliko ima... A Berlin koliko ima? A Berlin ti ima... Reći, ajde nekucam da možda vidim. Evo, kaže, to je sedmi grad po veličini u Evropskoj uniji, po populaciji od preko 1,8. A Berlin 3,6. Šta je onda Danska? A Hamburg, ti kažem, ima 1,8 duplom. Pa dobro, pazi, ljudi si su mislili Minhen, glavni grad Nemačke, Minhen ti uopšte nije veliki grad. U Bavarskoj. Možda je najveći grad u Bavarskoj, ali... Misliš Minhen glavni grad? Nije uopšte veliki grad. Mislim da je Beograd veći od Minhena. Sad ću ti kažem koliko ima Minhen stanovnika. Može i reži da nam kaže. Minhen. Neka smo već kod Minhena stavili ispod čevic za mađarskog psa. Da, šta mi je lakše, ne znam kako da kucam. Čekaj me, bolo. Da. Kad smo već kod Minhena. Kad smo već kod Minhena, ismiči Savin je vid za mađarskog psa. Ja, znaš, Boro, kako laje mađarski pas? Avav. Avavav. Šta se smiješ, pa razumem ja zbog čega to kažem. Tako je naglasak njihov tamo, pa to. Evo, Minhen kažu preko 1.400.000 stanovnika, površina 310. Pa Beograd je veći kad pogledate. Ali dobro, Beograd je metropola ozbilja. Meni je Beograd lepši i od Berlina, ljudi, verujte mi. Alo, naše selo lepše od Pariza. Beograd mi pa... Meni Beograd, kakav pre Pariz, ne možda se ravnja posle ovoga, kako izgleda Beograd. Verujte mi. Ova naša kula ova... Čele. Da, a? Čele kula. Pa ova bre kula bre na Beograda vodi ova, nova. Stakle, pa meni... to mi je zadnje gde bi vodio ljude, majke. Pa dobro, to lepše izgleda nego... Pa, nego... A nije, gled, to mi je... Okej, okay, ajde, ali mi je nekako bezlično, ali mi je Beograd ono... Dorćol, te neke stare ulice, stara zdanja i tako dalje. To mi je BG. A ovo sad Beograd ne vodi, to... Svaki grad ima sad u tom pozonu to moderno, nemam pojma. Razumem. Pa, preko što odam na jedan pregled noći da vidimo koji su to fetiši Anđele, Đurišić kaže Maja Riković fetiš koji je nju zgrozio od strane Anđele kada je Zvezdan bio u WC-u u hotelu, gde je zatim Anđela uzela vlažne maramice i obrisala njegovu zadnjicu. A isto... ne lupaj bre! Pa evo kaže Maja Riković. Pa daj bre, kako mu brisala bre? A isto i ono, podrigni mi usta, kaže. Eto, dobro, Bože. A Radmila kaže, pozdrav, zašto se čudite Anđelinim fetišima, svi imaju neki fetiš kad je s voljenom osobom. Sad, vau, muka mi je od komentara fini. Eto, imaju... Savine, brže malo te palačinke će da se olade, nema tromijeg kuvara, kaže Marko. I evo, zamolio nas je prešto da vam pregled, posle pitanje za vas. Molim vas, države na slovo L. Filipe, ajde ti jedno, države na slovo L. Liban. Liban, ti, Savine. Luksemburg. Liechtenstein, Luksemburg. Pa sad sam ti ja rekao Luksemburg, tikvane po Litvanija, jedan Litvanija, Letonija. Jest. Šta imamo dalje? Što smo rekli Libija. Libija. Liman. U Novom Sadu. Limarija. Da. Šta još ima? Malo? Ima sigurno. Rekli smo Letonija, Litvanija... Liechtenstein, Luksemburg. Luksemburg, to smo sve rekli, to je... Litvanija, Letonija... Laos. Laos. Država Laos. Bravo, Savine. Ne znam šta mu još doći. Ja mislim da... Ajde dok se setite, kaže još Jasna, Vračar, sve što radi Anđela je pa, da kažemo, ok, između dve osobe u četiri zida, ali nikako na TV-u, devojka se pogubila, Zvezdan kao iskusnije samo koristi. Pozdravi, prijatno. Ako mu stvarno briše ovo, mislim, meni je to onako malo baš... Čovjek je zdrav, prav, mislim, mogu da razumijem da se ne daj... Ne daj Bože, neko nije zdrav, pa nešto ne može, ali... Ja ne znam, mislim, ja nisam gadljiv vina šta... Malo dobro, znaš kako kažu, ko voli nek izvoli. Ovo što ga miriše i to, ajde, mislim, ništa ono. A ovo ako briše ga, to mi malo ovako... Heavy. Heavy metal. Heavy Maguire, znaš? Ono kad... Pa nije mi, nikad nisam čuo da to radi neko nekome. Pa dobro. A da je zdrav. Vidi, da si čuo, pa opet, ne znam, ali... Znaš kako? Upoznao sam neke ljude na moru primadeno 10 godina i više. I... Njih dvoje u vezi, sad svi pitaju kako... Upravo neki ljudi morao sam jedan. A stvarno, njih dvoje u vezi... Ne bih povezao u životu. Šta ne bi? Ne bih povezao u životu, ne bi ti palo na pamet da njih dvoje mogu da budu u vezi uopšte. I? Kaže, međutim, oni kao... Podjednako smo ludi na istu stranu.
kaže, moram da volim slične stvari. Ti, Savine, nisi normalna majke. Pa da. Ao, brat, i mi smo ludi, ali ima još luđih od nas. Pa da. Idemo na pregled noći. Ajmo pa se vraćamo u poslednji sat emisije. Jutro, jedan pregled noći, videli ste kako je Brandon rekao Auf Wiedersehen. Gospođa Brenda je napustila Belu kuću, videli ste i govor, odnosno intervju Maje Marinković kod Đedovića, gde jednostavno iščekuje svoje rođendan, vidjet ćemo ko je pozvan, ko nije danas prejem proslava Majinog rođendana. Isti dan je rođena kad je Novak Đoković, pa da li ona kraljica realitija kao što je Novak? Pa vidiš kao što je Novak kralj belog sporta. Majke ti. Tako je, Maja, kraljica realitija, to što je rekao njen tata. Bog i batina, princeza, tatina, pokloni stižu sa svih strana, širom sveta Evrope. Tak je, smo videli malo pre na storiju, ko nije ušao možda vidi ko ta kiđe, kako nosi poklone i u izobilju hrane za rođendan njegove jedinice, bogi batine, princeze, tatine, Maje Marinković, Vera Ilić, dok Savin maže iz tog će se priključio ovde, kaže, boki, boki, sve mi je gadno kod te trojke, Zvezda ima urološki problem, ona učestvala brisanje javno na TV-u, Anđelino Ljubakanje ispod pazuha, stopala, Ana jede priča žena gutama, sve ih je degutantno, pozdrav, pozdrav, a da vidimo šta je spremio Savin. Teo sam, izvini Sale, teo sam hranu, ali se krema pričaš o tome, pa rekao, da napijem malo pauzu, da se zaboravimo, pa da, evo ga, slana i slatke, dve na jednu, dve na drugu stranu, malo smo izmiksovali, nadam se da ste se lepo najeli. Sale, koji si probao, brati? Džem. E, ali džem, domaće. Da pozdravimo baka dosta. Džem. Da.